Naučnici su iznenađeni novim otkrićima u pustinji u blizini Kazahstana. Naime, iz pustinje su počeli da vire trupovi brodova. Evo i 5 interesantnih činjenica o ovom bizarnom fenomenu. I želje da saznaju više istorijskih činjenica o Kazahstanu, naučnici su počeli da se bave ovim regionom, a prvo su krenuli od snimaka iz vremena Hladnog rata. Naravno, prva asocijacija na Kazahstan je čuveni kosmodrom Baikonur, ali ovo nije ništa manja misterija. Na fotografijama koje je snimio satelit Quick Bird na visini od oko 450 km iznad zemlje snimljena su 4 ogromna broda usred pustinje. Naučnici nisu mogli da objasne kako su se plovila nasukala u pesku i zadržala ovde. Teško je okrenuti glavu i ignorisati ovo što se događa na slici. U ogromnoj pustinji nema vode, ali ipak na sredini nalazi se flota zarđalih brodova. Pustinje je najbliži Aralsko jezero, ali je kilometrima udaljeno odavde, izjavio je kanadski istraživač George Coronis. Biolog Ronald Kais ističe da ovde nije reč o malim brodovima, već enormno velikim, većim nego što sada plove rekama i morima. Istraživač Nick Middleton je objasnio da su prilično velika plovila napravljena tako da mogu da plove u dubokim vodama, mada je nejasno kako i zašto su kilometrima udaljeni od bilo kakvog izvora vode. Taman kada su brodovi u pustinji Kazahstana postali misterije za naučnike, satelitski snimci ovog područja iz vremena Hladnog rata su dali sve odgovore. Naime, Aralsko jezero se davno prostiralo i do ove oblasti, zbog čega su brodovi bili prekriveni vodom. Decenijama unazad se smatralo da su nestali i ponovo se pojavili negde drugi. Da li je ovde sve potpuno normalno ili nije? Procenite sami. Kakve uši, to je prva pomisao pri susretu sa ovim čudnim konjem, a zatim vam se pogled zaustavljen dugačkom, gordo uspravljenom vratu, elegantnim linijama njihovog bitkog i čudnog tela. Evo i 5 misterioznih podataka o čudnim konjima marvarinima, najtajanstvenijim konjima na svetu. Kraljevski konji marvarini koje su odgajale mnogi generacije Maharaja, očvrsli i prekaljeni u pustinjama Rajastana, verovatno spadaju najtajanstvenije i najmanje poznate konje na svetu. Ove veličanstvene životinje mogu se naći samo u Indiji. Izvoz iz zemlje je zabranjen zbog njihovog statusa nacionalnog blaga kao i zbog opasnosti od izumiranja. Ipak i pored toga što rasa trenutno doživljava renesansu jer se sve više ljudi u Indiji zanima za uzgajanje lokalnih konja, Marvin tek treba da steknu svoju popularnost u svetu. Prema istorijskim i genetičkim istraživanjima, preci marvarina većinom su bili persijske i turkemenske kurve. Vrlo je teško naći neki pismeni dokaz o postojanju marvarina kao posebne rase u daljoj prošlosti. Društva prijatelja Marvari, kvatari konja u Velikoj Britaniji kažu da su ovo vrlo čudne i, kako oni kažu, domaće životinje. Konačnu formu rase je dobila na teritoriji savremenog Rajastana u oblasti Marvara, Jodhpura, gde su Rajbuti dominirali kao moćni ratnici. Negde u 11. veku jedan od najuticajnijih klanova, Rajput Ratora, preselio se u ovu oblast gde su njegovi pripadnici postali glavni uzgajivači marvarina. U Indiji i danas smatraju da su i njihovi konji božanstvog porekla, iz ovih Surija Putra, što znači sinovi Surije ili boga sunca. Prema jednoj legendi, Sanđa, Surijina žena, sklonila se na zemlju od nesnosne toplote svog muža, prerušivši se u konja. Kako je žudeo da bude pored nje, Surija se i sam pretvorio u konja, a njihova deca su postala preci svih današnjih marvarina. Ako su konji bili sinovi sunca, onda se i naziv kaste Rajput od starinskog Raja Putra može prevesti kao kraljevski sinovi. Da li ovde sve potpuno normalno ili možda ipak nije? Procenite sami. Najstariji stanovnik Evrope, bor Bosanac, ima čak 1075 godina i pronađen je u vrletima Severne Grčke. Reč je o bosanskom boru, endemskoj vrsti koja raste u planinskim područjima Balkana i Južne Italije, i to veoma sporo. Evo i 5 interesantnih činjenica koje možda niste znali o ovom prirodnom fenomenu. Dakle, u pitanju je bosanski bor koji je otkriven tokom istraživačke ekspedicije Observatorije životne sredine na Varino, u kojoj su učestvovali Univerzitet Stockholm, Akademija Atina i TMSS, i dobio ime Adonis po grčkom bogu lepote, a vest o ovom najstarijem drvetu u Evropi preneo je britanski Daily Mail. Neverovatno je da je ovako veliki, kompleksni i impresivni organizam preživeo tako dugo u veoma čudnom okruženju, u zemlji u kojoj ljudi žive više od 3000 godina. Pre mnogo godina sam čitao o ovoj vrlo zanimljivoj šumi u Grčkoj. U našem istraživanju trudimo se da izradimo hronološke karte, kako bismo rekonstruisali klimatsku istoriju, tako da nam je pronalazak starog drveća jedan od motivatora. Napisao je vođa ekspedicije koja je pronašla drvo, švedski dendroholog Paolo Krušić, koji je naglasio da je impresioniran ovim otkrićem. On je objasnio način na koji se mere jezgra drveta, po kojem je utvrđeno da je jezgra ovog bosanskog bora 1 metar sa 1075 godišnjih prstenova. U kontekstu zapadnjačke civilizacije, sva ljudska istorija okruživala je ovo drvo, sve imperije, svi ljudi koji su živjeli u ovom regionu. Tako puno stvari moglo je dovesti do njegovog nestanka, ali na sreću ovo drvo je 1000 godina proživalo netaknuto, rekao je ovaj gospodin. Tako je, na primjer, zanimljivo da je Adonis zasađen u doba kada je Bizantijsko carstvo bilo na vrhuncu, da je imalo 1000 godina, odnosno 100 godina kada je Maket krunisan za kralja Škotske, da je imao 500 godina kada je Grčka pala pod Osmansko carstvo, a 750 kada je Isaac Newton formulisao zakon kretanja. Preživao i pohode nemačkih nacista, Italije i Bugarske, koji su tokom istorije zauzimali Grčku. On je uništio 2 grada, Pompeju i Herkulanum, zakopao ih i pepelom i lavom. Na samom jugu Italije postoji stalna opasnost da Vezuv ponovo ne oživi. Evo i 5 činjenica koje možda niste znali o ovom fascinantnom vulkanu. Zapravo ovde postoje 2 vulkana, zapravo 2 kaldere ili kratera. Oni jasno mogu da se razlikuju, pre svega iz vazduha. Verovatno ne biste morali da pogađate od čega se uglavnom sastoji Vezuv, od svrnute lave, naravno. Geološki podaci kažu da je star 17.000 godina, za to vreme imao 8 velikih erupcija. Naravno, najveća ona koja je sa zemljom sravnila Pompeju i Herkulanum. U ovom području česti su i zemljotresi. Najjači je bio onaj 62. godine nove ere. Taj zemljotres je možda i najavio erupciju 17 godina kasnije. 24. augusta 79. godine lava i oblaci otrovne prašine krenuli su ka Pompeji i Herkulanumu. Sudbonosna greška stanovnika ova 2 grada je bila to što su mislili da je ovo obična oluja i da će je pregrmeti u svojim kućama i skloništima. Tačan broj žrtava se nikada neće saznati. Zbog povoljne klime i blizine vode, zemlja oko Vezuva je veoma plodna, ako smete da živite tu. Erupcija 512. godine bila je toliko jaka i ostavila takve posledice da su tadašnje vlasti odlučile da poštede poreze stanovnike u blizini Vezuva. Još jedna užasna erupcija dogodila se 1631. godine. Tada je 3000 ljudi poginulo, a opet je nekoliko sela sravnjeno sa zemljom. U erupciji 1906. stradalo je i 100 ljudi. Poslednja veća erupcija zabeležena je marta 1944. godine. Trajala je 2 nedelje i tada na sreću nisu stradali ljudi, ali je stradalo 80 bespilotnih letelica saveznika koji su tu prolazila u sklopu Drugog svetskog rata. Vlasti sada imaju savršeno razrađene planove u slučaju nove erupcije, jer se u opasnoj zoni Vezuva nalazi više od 600.000 ljudi. Zaista izgleda spektakularno iz kog god ugla da ga pogledate. Malo je reći da je čudo prirode. On je dom mnogih endemskih biljnih i životinjskih vrsta. Evo i 5 činjenica koje možda niste znali o velikom koralnom grebenu u Australiji. Koralni greben se sastoji od 2900 posebnih koralnih grebenova i 900 ostrva. Ukupno prekriva teritoriju od 345.000 kvadratnih kilometara. Ako bi se računao kao država, bio bi 63. najveća država na svetu. Veliki koralni greben nastao je u eri miocena pre 25 miliona godina. To je najveća struktura na svetu koja je sačinjena od živih organizama. Toliko je veliki da astronauti na međunarodnoj stanici prijavljuju da ga vide iz svemira. Ako želite da vidite na jednom mestu pregršt različitih biljaka i životinja, kupite kartu za koralni greben. Postoje više od 1500 vrsta riba, 215 vrsta ptica, 7 vrsta kornjača, 30 vrsta kitova i delfina, što čini veliki greben jednim od najvažnijih bioloških lokacija na svetu. CNN je proglasio greben jednim od 7 svetskih čuda prirode. Čuveni James Cook nasukao se na oštre korale, njegov brod umalo nije potonuo 11. juna 1770. ali je uspeo da ga spase. Ipak, ispod grebena postoji jedan potonuli brod. Veliki koralni greben već milenijumima poznat lokalnom aboriđinanskom stanovništvu i oni ga koriste u najrazličitije moguće svrhe. Australijska vlada čak priznaje aboriđine kao vlasnike ovog zemljišta, što je veoma redak slučaj. Prosečna dubina grebena je 35 metara, ali najdublje mesto je više od 2 km duboko. Nažalost, u prethodnih 30 godina nestalo oko pola korala, ali naučnici iz celog sveta preduzimaju mere da se prestane sa uništavanjem korala i da se grebenu potpuno povrati stari sjaj. Oni su zaista čudo prirode, mesto gde je ledeni okean uspeo da se probije među planine. Evo je liste od 5 činjenica koje možda niste znali o norveškim fjordovima. Mnogi smatraju rajem na zemlji. Za vreme vikinga fjordovi su važili za veoma važna mesta za trgovinu, jer su svojom skrivenom pozicijom to dozvoljavali. Taj put trgovine vodio od sela Sogne do Bergena na samom severu. Sogne fjord je najveći i najdublji, on je dug čak 204 km. Dubina vode ide i preko kilometar i zbog hladnoće veoma je malo proučena. Sigurno je da postoji bar nekoliko endemskih vrsta. Geiranger fjord, poznati kao vodopad 7 sestara, došao je na UNESCO-vu listu svetske baštine 2005. Sa samo 250 metara širine, Neroj fjord je ubedljivo najuži od svih. Ako uđete u fjord i pogledate planine oko sebe, nećete vidjeti divljinu. Često ćete vidjeti obrađena polja koje domaći poljoprivrednici sređuju i gaje razne biljke i životinje. Henrod fjord skoro jednoglasno važi za najlepši. Ako želite fjord sa najvišim planinama, to je Lise fjord. Tamo se vrhovi dižu iznad 1000 metara odmah iznad vode. Samo sve je to veoma skupo i ako želite vidite fjordove, prvo morat ćete da odvojite dosta novca za brod jer drugačije ne možete do njih, a u svim lukama u kojima izađete je izuzetno skupo. U fjordovima možete naći i ajkule. To je veoma retka grenlandska ajkula za koju mnogi veruju da je čudovište iz Loch Nessa zato što nema dorzalno pera i veoma je tamna. Ona živi na dubinama od oko 400 do 500 metara i tek je nedavno otkrivena, a njene navike su tek počele da se proučavaju. I kad smo već kod riba, ako volite da pecate, volite losose, posetite Hardanger fjord. U svakom slučaju, nećete se pokajati ako u ovaj prelepi deo Skandinavije navratite kad-tad. Krakatao je verovatno najpoznatiji vulkan na svetu. On se nalazi u Indoneziji u Pacifičkom vatrenom prstenu. Evo i 5 činjenice koje možda niste znali o ovom neverovatnom fenomenu. Kada imaju erupciju 27. avgusta 1883. Krakatao je eksplodirao i bukvalno se raspao na delići. Ta eksplozija je najjači zvuk do sada zabeležen. Izazvao je nuklearnu zimu, a zalasi i izlasi sunca su imali boju pečenog mesa po tadašnjim zapisima. Sada na tom mestu raste novi vulkan, Anuk Krakatao ili u prevodu sin Krakataoa. Taj zvuk je mogao da se čuje do Perta, više od 2500 km udaljenog grada. Kamen je letelo više od 80 metara u vazduh. Naučnici su izračunali da bi samo da se ponovi ovakva eksplozija bilo potrebno oko 15.000 atomskih bombi koje su bačene na Hirošimu. Erupcija Krakataua je uništila 165 sela, a još 132 je ozbiljno oštećeno. Život je izgubilo 36.500 ljudi, što zbog magme, što zbog tsunamija koja je izazvala eksplozija i podrhtavanje tla. Neminovno je da će Krakatau ponovo imati erupciju, a pitanje je samo kada. U Indoneziji se pored Krakataua nalazi jedan super vulkan po imenu Toba. Pre te erupcije Krakatau je bio miran oko 200 godina. Postoje i teorije da je jedna od najčuvenijih slika nastala zbog Krakataua. Naime, poslednja naučna istraživanja kažu da su jarke boje u vrhu slike predstava straha norveškog slikara Edvarda Muncha od nove erupcije. Postoje dve teorije o načinu na koji je dobio ime. Prva je da su britanski istraživači pogrešno preneli ime arhipelaga ostrva na kojem se nalazi ovaj vulkan, a to je Rakata. Druga je da to ime dolazi iz jezika sanskrit na kojem je reč karkata, znači rak. Havaji su najudaljenija američka savezna država. Može se reći da se nalaze usred Tihog okeana, odnosno usred ničega. Takođe i vulkanski jedno od najatraktivnijih područja na svetu. Evo i pet činjenice koje možda niste znali o Havajima. Havaji se sastoje od 8 velikih i ukupno 137 ostrva. Oni se smatraju najizolovanijom grupom ostrva na svetu. Kina je udaljena 4900 milja, Japan 3850 milja, Kalifornija 2390 milja, Filipini 5280 milja. Havaji su jedina savezna država u Americi gde se gaji kafa. Takođe oni snabdevaju svet ananasom, čak 2/3 ananasa u svetu dolazi sa Havaja. Njihova azbuka ima samo 12 slova, 4 samoglasnika i 8 suglasnika. Ako bi se gledalo sa dna mora, a ne sa površine, Havaji bi imali najvišu planinu na svetu. Oni su nastali vulkanskim erupcijama i zbog konstantnih izliva lave, koja se vremenom stvrdne, stalno se stvara novo kopno na Havajima. Vulkansko tlo i izolovanost čine prirodu Havaja zaista jedinstvenom i klima je takođe fantastična. Temperatura retko ide iznad 30, a još ređe ispod 20. Oni su poslednja država koja je pripojena Sjedinim Američkim Državama. To se dogodilo 20. augusta 1959. Lokalno polinežansko stanovništvo nije bilo baš previše zadovoljno tom odlukom, ali nisu se oni mnogo ni pitali u tom slučaju. Na Havajima se nalazi najveći vulkan na svetu, Mauna Loa. On se koristi za trening astronauta, NASA, ali i za snimanje filmova. Kilauea je najaktivniji vulkan na svetu. On konstantno bljuje lavu već 30 godina. To kaže i lokalni jezik na kojem Kilauea i bukvalno znači onaj koji bljuje. One su zaista fascinantne, mogu da se jedu, ali su neke jestive samo jednom. Ne mogu da se svrstaju ni u biljke, ni u životinje po pravilima biologije. Evo i pet činjenice koje možda niste znali o pečurkama. Super Mario pečurka zaista postoji i ima iste efekte kao u igrici u neku ruku. Crveno-bela pečurka iz čuvene igrice zove se Amantia muscaria. Ako biste recimo pojeli otrov, ne bi bio dovoljan da vas ubije, ali biste se osjećali veći i širi nego što jeste, baš kao na igrici. Ipak ne preporučujemo konzumaciju. Takozvane magične ili psihodelične pečurke deluju tako što pojačavaju komunikaciju moždanih ćelija. Time se dolazi do raznih efekata kao što su halucinacije, osjećaj da ste otišli u drugu dimenziju, ali postoji i druga strana medalje. Njihova česta upotreba može da izazove ozbiljnu depresiju kada efekti prođu, što naravno izaziva zavisnost. Postoji pečurka koja navodno kod žena izaziva instant orgazam. Sada smo već u sferi mitologije, ali kao i uvek u ovakvim stvarima gde ima dima, mora da ima i bar malo vatre. Ta pečurka raste na Havajima. Jedna vrsta pečurke ima identičan ukus kao piletina, ona je veoma česta, ima je u svim delovima sveta, ali najviše u Severnoj Americi. Adekvatno imenovana je šumsko pile i čak ima boju i oblik pačeta piletine koje biste dobili u KFC-u. Više od 75 vrsta pečuraka sija u mraku. Stalno se otkrivaju nove vrste, a do sada je otkriveno i 75 koji sijaju u mraku. Posebno su spektakularne one koje sijaju zeleno. Svi su članovi jedne iste porodice. Zaista ne znamo da vam kažemo da li su jestive, ali pretpostavljamo da nisu. svi volimo žvake sa ukusom eukaliptusa. Ovo drvo koje raste u Australiji zanimljivo je po mnogo čemu. Jedna vrsta eukaliptusa koja raste u severnoj zemljenoj hemisferi i ima koru u bojama dugi. Evo i 5 interesantnih činjenica o ovom bizarnom fenomenu. Kada prvi put ugledate stablo eukaliptus deglupta, najpre ćete pomisliti da je ono ofarbano ili da je u pitanju dobro urađena montaža u Photoshopu, i s razlogom. Tako intenzivne i različite boje teško se u prirodi mogu naći na samo jednoj biljci. Ipak, sve boje ovog drveta stvorila isključivo priroda. Delovi kore se ljušte u različitim delovima godine, pri čemu otkrivaju svetlo-zelenu unutrašnjost drveta, a ovi delovi zatim tamne i dok ponovo sazrevaju dobiju plavu, narandžastu, ljubičastu boju u svim nijansama i kestinjaste tonove. Eukaliptus deglupta može da poraste najviše do 75 metara u visini, a prečnik stabla iznosi najviše 2,5 metra. Međutim, stabla su uglavnom visoka između 20 i 30 metara, imaju prečnik od 1 metra. Može se naći na Havajskim ostrvima, Papa Novoj Gvineji, na Indonežanskim ostrvima Seram i Sulavezi, kao i na Filipinskom ostrvu Mindanao. Indonezija je poznata kao najveća islamska država na svetu, ali poznata i po vulkanima. Jedan od njih bljuje plavu lavu. Da, dobro ste čuli, plavu lavu. Evo i 5 interesantnih činjenica o ovom neverovatnom prirodnom fenomenu. Indonezija je dom Krakatua, vulkana koji je proizveo najjači zvuk ikada zabeležen na zemlji. Takođe i dom je supervulkana Toba koji je imao ogromnu erupciju pre 75.000 godina i verovatno izazvao mini ledeno doba i potpuno promenio tok istorije. Ali da se vratimo vulkanu koji bljuje plavu lavu. Noću se vulkan Iđan izdvaja od okoline plavom bojom koja sija sa njegove lave. Zbog velike količine sumpora i visoke temperature dolazi do sagorevanja sumpornih gasova i plamena plave boje koji noću priređuju prelep spektakl. Vulkan Iđan je poseban po utisku koju noći ostavlja na turiste i okolno stanovništvo. Plava svetlost koja se širi sa njega deluje kao da je sa druge planete. Ali njegova lava je iste boje kao i kod ostalih vulkana. Razlika je samo u tome što ova lava sadrži velike količine sumpornih gasova koji su izloženi kiselniku i zagrani lavom počinju da gore stvaraju plamenove plave boje. Kako su samo plamenovi plavi, a ne sama lava, ovaj fenomen može da se vidi samo tokom noći, dok u toku dana vulkan izgleda kao i svi ostali drugi vulkani. Jedan od najuzbudljivijih prirodnih fenomena predstavlja poseban prizor za sve ljubitelje fotografije prirode, a takođe je svrstan i na listu 10 najspektakularnijih migracija životinjskog sveta. Evo 5 interesantnih činjenica o ovom bizarnom fenomenu. Otkriveno na Božić 1863. godine od strane britanskog kapetana Williama Minosa, australijsko ostrvo Kiritimati, poznato kao i Božićno ostrvo, na prvi pogled izgleda kao savršeno i mirno mesto za odmor. Međutim, u periodu od oktobra do decembra ono je preplavljeno milionima crvenih kraba koji izlaze iz šume i sele se u Indijski okean gde polažu jaja. Poput ogromnog crvenog talasa krabe preplavljuju kopno da bi se konačno sve uputile u vodu. Ova migracija traje 18 dana, a ljudi sa ostrva im na razne načine pomažu. Od Milošte, nazvana je džinovski crveni talas, a privlači biologi i turiste u isto vreme. Naime, tokom njihove migracije vlasti zatvaraju puteve, a takođe se širom ostrva mogu videti specijalne zaštitne ograde i mostovi koji krabama omogućavaju da bezbedno stignu na odredište. Inače, u pitanju je vrsta rakova koje je moguće naći samo na Božićnom ostrvu i Kokosovim ostrvima, a procenjuje se da ih na Božićnom ima oko 45 miliona. Da li je ovde sve potpuno prirodno i normalno? Procenite sami. između Takne na jugu Perua i Kopijata na severu Čilea. Na površini od oko 1200 km prostire se Atakama, najsuvlja pustinja na svetu. Kada je pala kiša, desio se jedan bizaran fenomen. Evo i pet činjenica o tome. Na tom području pojedina mesta decenijama nisu videla ni kap kiše. Na negostoljubivim peščanim ravnicama čak i najžilavije pustinjske biljke ne mogu da opstanu. Ali jeseni 2017. pustinja je bila neprepoznatljiva. Redak prirodni fenomen obojio je predeo blistave boje. Na mestu koje obično liči na površinu meseca cvetaju hiljade raznobojnih cvetova. Pustinja Atakama se nalazi u zavetreni Anda, zbog čega gotovo da nema padavina. Osim toga, hladna Humboldtova morska struja u blizini obale sprečava formiranje kišnih oblaka. Za razliku od mnogih pustinja na afričkom kontinentu, u Atakami je relativno hladno, najviša dnevna temperatura je 30 stepeni, dok u Sahari živa u termometru dostiže 60. podeljak na Celzijusovoj skali. Svakih 6 do 10 godina dolazi do klimatskog fenomena El Niño, koji nakratko zagreva Humboldtovu struju uzrokujući žestoke padavine. Tokom tih dana iz semena zakopanog duboko u pesku razvija se oko 200 vrsta različitih vrsta biljaka s prelepim cvetovima. Naravno, čim se desio ovaj fenomen, pojavili su se i teoretičari zavere koji su sve ovo pripisali klimatskim promenama i globalnom zagrevanju. Istina je, kao i uvek, verovatno negde između.